Ja ne znam kuda je on. Skočio je sa šarta. Drugi otišao da je. Kako nisam čuo to što je skočio za te, brate? Ili ću rotaciju Aja. Dajte, da kupi neko def i dva flasha, ne? Ajde, ja ću, ostaću u meti. Idem jedan pat. Idem B prvi. Ajde, pikom malo. Jedan u te spawnu. Te spawnu, dajte. Ili je patuj, bit ću ja iza visoke, vrat. No, bolje si išao u kola, da mi imamo flash jedan, da. Pa da, ali, kad paca flash, uvijek šta da radim u kola? Paciš iznad prozora, brat. Nijed prišao, lik? Spustio mid, dvojice? Ja, ja mid. Dobro, krenem se zapet ja. Short imam popas. Dobro, dobro. Dva short. Imam flash da ti prebacim preko rampa. Ček, ček, ček. Krizi. Ode ti flash. Jedan kasnije. Odeš jedan flash. Long jedan. Krije se. Jedan bio mid. Sete! Long jedan, long, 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 long. I mid. Long, long. Mid leg. Pa, mid, pa mid. Ti tu. Rampa je long. Rampa. Čekam dugo. Hoćemo shardinama, da moramo... Nemo je CT-o. Iko je dugo. Četiri, brate, koliko prodaj USP. Kaut nek. Kaut, Andrija. Ne, ne, ne. Kupite vi. Ja ću da čuvam. Imam sniper. Imam jedan flash. Ok, imam jedan flash. Gdje će flash u levo ako da treba? Pazi, loš moli. Ide flash u levo. Plava, plava, plava. A, ovaj molotov bolje da ne kupim ako ćemo ga dam ovako. Dao sam ga istrka da crossujem. Rekao sam ti da je... A, znam, ali nema smisla da uradimo išta sad. Evo se, dobro. Još dvojice. Ja napadao short, ja mislim. Evo, ja sam raširio da pomognem, a ne mogu nikako da pomognem. Ja smo čekali onda samo da su nam dali flashe. Da ću smog, vrate, i flash imam ja. Duši. Nema nešto. Iza što dobijem. Gdje je flash? Hvala. Ne drugi, Andrej, jebem. Dao sam, dao sam. Ja nisam to bilo. Pazi, ja saj tu ušao možda već. Prva. Dva. Jedan pikuje. Sa shorta, mislim da je sa shorta. Tu je izašlo. Plava i unutra. Ja imam glavno jedan hit, ova igrica je baš kritična u nekim situacijama. Nem smog za mid, imam dva flasha za duši. Daću ja smog. I'm lucky. Gdje da prođem da padam? Te spawn, nek dao Xbox. Gdje prvi flash? Gdje flash B? Drugi, ništa, ništa, ništa. Lover leks postoje. Gof, pa liku malo to. Nemam... Dobro, da, ja sam... Smoke X. Smoke X box, ja mislim. AWP shot prišao skroz, zoomirao. Dobro, dobro. Daj, prilazni. Držim drugi. Ovo je smoke, sve tebi je. Ja flash za midak sad. Sniper, širio. AWP. Pali Xbox, short verovatno. Gandalf. Pao. Ide flash za short. Još jedan low. Na shortu i planta za short. Top mid lag dolazi preći. Iza tebe. Short poslednji, kasni. Prilazi sad. Bravo. Ko je bre, jači sniper? Jeeeeee. Alim se, nećemo ući short nikad, brate, posle. Sad su se uplašu.
Dva brata hitujem, samo jedan. Dajte puška. Drugi sam ubio. Da će. Thank you. Dajem pa smoke, imam dva flasha opet. Da će ja malo da unutri. Daj, daj mi ja plavu. Svi se trčili. Ide prvi. Daj drugi, Andrija. Ide drugi. Shot prošao, shot prošao. Dobro. Ajde, idem još jedan, još jedan. O, šor. Još jedan, da, obojice su bili, jedan dao flasha. Da, da, flasha ima Nikola i u plavu. Ne, jasno. Još jedan, bro. Last long, last long. Duže. Piko je. Otvorio sam ga. Piko je long. Dobar. Ti dobar, Andrija, brate. Bravo. Mora li puška, Andrija? Ako more. Mokam ja. Moja. Moja. Smokam ja. Smokam. Jao. Aha, četiri smo A. Da, da. Gdje flash? Još jedan flash. Ništa, ništa, dajem smoke. Sve tebe. Kul sam mid. Daj prvo će ga tražimo short. Mogu ti da odbijem flash od zida. Ne, ne, ne. Stiče smoke B. Jednu tigricu, brate. Flash B. Da, vanguard. Skoči. A, long. Da, Miki. Idem u... Short skočio. Vidi. Ne vidim B. Imam flash da ti bacim preko ako pronašiš. Imam flash mid. Pa, padam ja dole, padam ja dole. Da, da, ima short. Traži flash mid. Short. Pao. Pao, flash. Smoka flasha. Ne, ne moraš da pikuješ. Držim. Pao. Bravo. Pao. Čan. Bravo. And bricks, yeah. Ovo ti dropujem AWP. Treba sniper, mogu ja da bas. Drop guys, AWP. Sari, bolje ja da sam umrovim 8 kill. Ma, ja ne bih. Bravo, Andri. Hvala, hvala, smoka mid. I dajem dva flasha duže. Nema suiz, ima scout. Ide jedan flash. Pravno sam ali, bravo. Vem ti smoke. Imam si flash sad zaduši. Ovo, pasim. Lover ima. Sad što sam mid ali spustio. Imam flash za mid. O, xbop. Short. Blizu stepenica. Ne, blizu stepenica. Flash za duva. On nešto su flash ali rak, neki flash. Ja sam u plavi, Andrej. Pazi, možda izađe mid. Možeš ti da uzmeš longa možda, Andri, da pecneš samo. Da proveriš. Xbox, ja. Short, ja. Au, šta si mi radio? Short! Short proširio. Ništa long nemaš. Kao, kao tvo. Ništa long, ništa long. Short, ja. Short idu. Short ima. Imam flash, Andri. Ne širi još. Flash. Bro, ubio si. Lover, short. Posljednji short. Short posljednji. Pecni. Hoću, hoću, uzmi ti. Pecni. Ma, Andrija, bre! Brate, klipujte. Klipujte se. Njega sam gledao sve vreme, klipujte. Nema veze što mu prošao lik short i ubio me. Pa, čuo si šta je... Ja kako sam zapacio ovat, daću ja, čuvaj ti svoj. Ajde. Ja mnogo kasnim za vat. Suicide. Ide prvi flash. Imam drugi. Može short, može short. Dajem ti smoke. Prošao short, lagujem. Prošao short, pazi. Da, da. Držim ga isti za ovog ugla, ne mogu ništa. Igramo 2 iz B, smokeo mid B. Flash short. Smoke mid B, mogu B da krenu. Da, da, ja gledam mid iz backara. Dobro, držim tu nam, možda li smokaš nešto? Dva smoka, flashom iz tog gandam smoka. Može da skoči CT? Da. Si vidio našto mid? Ne vidim ništa da, evo, neću da širim duboko. Držim tu nam. Nema ništa short. A mogu da izađu long, ja držim samo plavo kod ih pika. Penjem se u platu. Ništa. Ne čujem ništa tu ne. Možda idu na kontakt pas. Možda su i longi zašli u voku, bez ičeg da znate. Dobro.
Ako ubijem Andrija jednog, daj mi flash odmah. Evo sam flash. Ne vidim B. Jam B, a? Ne vidim B. Aha, da. Hajde ispušamo B. Mid. Moram što uredi. Mid uš. B ima. Best, tunel. 2B tunel. Pa mid lead. Pa B jedan. Bra. Andrija pređi, imam. Još jedan B. Upusti. Jedan boost. Ne vidim ga. To je blizu, liko je relatno. Drugi u B, sajče sa sniperom. Mid, close, držim vidu ja. Sniper je u B. Držim prozor. Ne znamo li sniper u B. Jeste. Da, jeste sniper. Nemate flash. Nema ništa. Treba zajedno sam. Ajde, širite prozor, širiće. Platforma sniper. I kola. Dobio si u glavu. Nice try. Imaš. Bravo. Not time. Nice try. Get back now, NT. A dao sam u glavu, brate, da sam ga... Da je malo bio low sam. Mogu da bacu. Bacu show. Dao sam. A ja sam se zajebao, treba da dam granatu u kola, ne u puno. Treba sam se, brate, sam to. Dajem smoke, imam dva flash opet duša. Daj ga malo. Prostiću. Ništa, sve sve. Ide prvi flash. Malo. Ili drugi flash. Otišao sam ja, da znaš. Dobro. Ne vidim kurca, brad. Pit. Može dođe mid. Čekaj, kasnim. Death cap, dva. Tunel liki. Evo ti flash. Pit 10 HP-a, brad. Imam još jedan flash. Pustio loader, liki. Uzeću mi. 10 je upit. 2 long. Ne mogu da izvučem. Prilazi te long. Nemam flash. Prilazi. 1. Prošao. Kad? 2. Sajt. Dobro, držim. Sajt je kad dugo. Kola? Pa. 10 HP je ja. Pikujem. Dobro. A, ja. 10 zadnji. Možda long, bio je long, brad. Možda ušao sajt. Pazi da nije prošao da već. Ja sam spustio CT. Ušao bi. Pa snipik. Male PA. Ne, kada su vrata. Možda je blizu, čekam sad. Ide... Da, veliki box, be. Čekam te... Ide flash za veliki box. Ajde. Dođi sa mnom, trejdeš. Tu sam. Tu je lik, desno. Jezu, double box. 10 HP, 10 HP. Nice. Bra. Ja, ok, ima neki AWP, nema ništa. Ne, moj kolim. Jebik, mogu da bacim jednu pošu. Neću da padne lik. Možda baciš AWP, ništa. A, mogao sam, ali ne bi mogu. Uzet ću u MP9. Dajte smoke za mid samo. Dajem ja smoke, nemam flasha. Mogu da vas boostam short, ajde boost short. Probaj da baciš molotov sam duže. Da. Ne vidim ništa mid, nisam vidio suicide. Ništa drugo. Pazi B. U tunelu lik. Pazi lover. Lover je. Mid. 2 tunel. Vratio lik tunel. Xbox ide ka shortu. Pušam tunel. U loveru sam, 2 sekunde. Pala bomba. Dobro, lagano u loveru. Mog short, može ti skočit CT. Dobro, okej, 2 su short, pala je bomba Xbox. Pala bomba, još jedan short. Shorti, oba short. Ne napreduj. Ti čuješ da širi ili? Ne. CT ja. Ja ne znam kuda je. Skočio se short. Drugi otišao da. Kako nisam čuo to što je skočio CT, brate? Ne znam. Ja nisam čuo. A to je problem. Dajem pušku jednu. Kali će along.
Dajte smoke mid. Drema, daj, daj mi ja. Ne vidi mid, proću ispušit. Otišao flash. Otišao još jedan. Mora se sjeba malo to plavo. Ne vidi. Lava, lava. Da ste utkure, utkure, ali. Ovo je za smoka ti, ja sam. Daj, daj. Može i za smoka da bude, znaš. Da, da, da. Da, je flash. Ne. Ovo je od mog nade. Ajde, pikamo zajedno plavo. Držim, držim, držim. Evo ništa. Ovo je short izađe. Pa. Može CT da vam skoču. Izvuci, kako možeš ovo usajit? Daću li smog B. Može CT da vam skoču. Če, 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 če. Lover jedan, ja mislim da sam čuo. Ajde, pustimo dugo, ajmo zajedno usajit. Ajde, ajde. Spotat ću mirno. Daću ja flash ovdje desno. Ajde. Uzeli smo i short, ajde napredujemo short, ajde napredujemo short, pusti dobro. Brava, još. Jedan. A? Još, a? Da, da, još, još, napred. Flashom mid. To krenuo bi, znaš. Alex skače. Čirim. Mid desno, vrata, mid vrata. Vrata, vrata. Drži mene. Izvuku, izvuku, izvuku. Da. Ima sniper, ne? Bravo, ljudi. Ne, ne. Može prošlo. Mogu ja da bacim, ne? E, imam sniper, dao sam ja. Dao mogu sam. Ja da imam drugu pušku da bacim unutra. Ne, imam samo jedan flash. Nemam smoka ja, za mid. Smokam ja, smokam ja. Jedan flash imate, dobit ćete late flash. Kad zapalite. Ako je rešira, znači u levo. Isto suicide ide. Palim me. Možda mi zapališ. Suicide bazu, a mogu li kažem. Možda ide flash, ide. Kuko. Nema ništa, dajem ti smoke. Imam flash za mid da ti dam. Short! Beo sam. Dajem smoke. Mogu ja skočit CT? Da, da. Flasha nas. Izvuci, izvuci. Kritik, kritik. Ode flasha za mid. Kritik, kritik, kritik. Sajt. Sajt. Hajde da se zamenimo ti i ja. Čekaj, ajde. Imam dva flasha da vam bacam. Evo ti, evo ti. Ja napredim CT. Ja pređem. Čekajte da uzim AWP. Mogu dva flasha preko tu u levo da vam bacim. Ja sam tu, ček. Znači jedan je gatav sigurno. Bacam mu desno, bacam mu desno, flash. Bacam još jedan flash. Sajt, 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 dupla! Pao. Short. Gandalf. Uzit ću Gandalf. Uzi short. Gandalf je short, uzmi Gandalf. Je to, Amelie. Gandalf. Jo, jo, odvaljen, odvaljen. Run! Run! Ah, lucky, brat. Mogu da bacim pušku jednu. Kupi si to. Aj, kupim ustavniš. Aj, da te gustavimo short. Može, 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 daj brzo. Nisam vidio su izad, možda igra. Ajde, nosim gdje ispušamo B, daću smoke. Aj, čak sam. Daću vi dugo. Tunas B. Vatra dugo. Daću smoke, sad čekaj. Dva, dva, dva. Xbox. Ne, lover. Pazi, može dugo da priđe u zvrženje. Dobro. Tunel. Dalje kružni smog. Je short, ja? Ima neko smog, daj smog short, Rema. Tunel. Da, zapadio sam short. Desnom tunelu. Pao mid? Daću smog posle... Ima B nešto. Patuša. Flasham B iza tebe. U tunelu, možda spušti lover. Evo ga prišao. Ušao, ušao. Nije, evo ga izvukao. Patušao sam. Zada sam sniper, izvukao sam. B ima, B ima, B ima, odmi B. Uzimam B. Više, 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 2-3. Flash? Ne vidim, pao. Ubio. Pa, još jedan. Još dva, još dva, još dva. Još dinkam, dinkam jedan. Kola, kola, kola. Kola, kola. Kola, zajedno. Da. Čekaj, aj. 3, 4, 7. Nice, još sniper. Sniper prozor. Aj, evo ga. Unlucky, unlucky. Ovo je bio. Nemojte, nemojte meni, dajte njima, odsećam te dajte. Mogu da bacim pušku jednu, ja. Daj, daj, daj. Dajte njima pušku. Čekaj, čekaj. Dobij, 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 dobij. Uzmite. To je to, to je to. Dajte smoke mi. Smokam ja, smokam. Jedan, dva flash. Nemoj da ideš dugo, nemoj da ideš dugo. Neći. Tako, bez sniper. Dajem flash samo. Ništa vam. Palim short. Zapusti mene digam. O, loš moli sam dao, loš moli sam dao. Jedan flash vam dao posle toga. Aj, baci. Ide. Ništa ovde. Sniper duže, a? A,
Sniper duža, da. Četiri flash. Možda je decoy. Imaš flash da mi ubaciš u tunel da ispuš. Decoy, decoy, decoy. Decoy duža. Ubaci duboko. Otišao. Imaš flare za long, ili ima nema? Nemam, nemam. Imam ja. Ada pale se pala, ništa, ništa. Ispušu ne ide dugo. A ne ide, ne ide short, izvinite. Znači može lover leg. Ja sam u leđa. U loveru sam. Long sam u leđa. Možda izašao mid bio. Ja sam u loveru u kruzu. Gledam ja mid. Smok. Da li dva do... Je pao? Ne. Ne. Možda je. Idem flash iznad gusa. Da, jedan cross. Ne vidim kola. Kola, pao. Ode flash u rampu. Peo sam. Koji flash? Sorry. Dužu, dužu, ubi ga. Bra. Sniper. Joj, brate. Bravo, ljudi, bravo, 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 hej. Može, evo, evo, da sam došao. Može, nemam kao, Andrija. Evo ti, evo ti, evo. Dobio sam, dobio sam. Ili ja i bacim na ti, evo. Smoka mi to. Evo, evo, dao sam, dao sam, dao sam, šta god. Smoka mi dve. Imam jedan flash. Ovo, loš smo. Trči suicide. Suicide. Ide prvi flash. Ne vidim. Ide moj flash, nema iza, ode. Short možda. Mid, spusti. Nema ništa, nema ništa, pazite short bezem. Nice, bravo. Bravo. Izvuci, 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 okej. Okay. Dugo, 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 napred ovo. Imam ti flash, lenji. Ne, ne, u tu nevoj, za smoka, samo smoka. Imaš duža, a? Da. Iznenadio me. Peckam sa plave. Imam flash da ti dam. Jel hoćeš? Daj, daj. Ga vidiš, reci mi. U bazis. Možda spusti mid iz lovera, brat. Da, možda vas pitati. Jel gleda neko mid? Ne. Ne gleda niko, ne gleda niko. Niko vam ne gleda mid. Već kad sad ću da tražim short. Ne. Pazi be. Naravno. Ako vidim više, daću flash, da znaš što. Tražiš još? Da, da. Short. Još jedan. Ja ti flash za mid, show. Ode će. Ništa, ne pušaju. Pušaju. Long, long i short, long i short. Ja pao. Long i short, okej, imate retake. Bomba je short. Ne, skinemo to. Idem leđa, idem leđa, idem leđa duže. Vidi, imaš kao. Imam ja flash da dam za, u window. Pa to moj za dugo, pazi. Dobro, shiftam duže. Dajem leš, i zajeću, brate, duže. Side. Oh, long. Side long. Long, kola. Napadni, napadni, napadni. Side, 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 side. Double, druga, double. Druga, druga. Druga, druga. Bravo. Nice, bravo, Miki. Bravo, ljudi, bravo. Sve ih tagujem sam. Ne ideš zameniš nikak. Ja plaćam se kratko, brate, nemam prste. Okolo prste ga popusti, vi ste valo mi da... Na mostu smoku, rundu smo dobili 20 minuta pre ovog. Niko je bolji 75 puta od mene. I to je malo, brate. To što imali jedan loš game, braćo, verujte mi, ne znači ništa. To be. Mogu da uzem bombe da izbaciš sova duže. Koliko si razmišljao sa ovo? Ajde, šao nek... Nek izađe dugo mi. Ajde, izbaci ga, izbaci ga, ajde. Ajde, šta sad? Pasite, lover sam. Ja, ajde, ajde ne ulazimo opšte u tunel, brate, nego čekam ovde. Možda, daj. Ovde? Ovde, da čekam. Ništa, kada si uzavljeno. Lijek, puša, lijek. Ajde, čekaj, čekaj, sačekaj, sačekaj. Biće lover, mora gledaš lover. Short ima. Dao sam smoke duboki CT. Prebaci se flash. Ajmo B, ajmo B. Vraći u short, vraći u short. Vraći u gas, ajde to. Mislim sad imate timing. Ajde, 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 ajde. Najgori. Nice. Al smo ga otvorili. Al smo ga otvorili. Čuči žur, 20. 30. Preskočit ću da vidim da li je ovdje neko igra blizu. Niko tu nema. Dva ispred. Jure, mene blizu. Dva te jure, dva te jure. Jedan prozor, jedan vrata. Ja gledam prozor sebi ovdje ispod sajta. Dobro. Lover, lover, dvojice ja mislim. I dva ispred. Vrata. Tunel. Tunel. Još jedan, još jedan tunel. Odaj, piće. Tunel, posljedno. Andrije, imat ću ti mamu, pusti da ga ubije. Ja sam dobro. Bravo, bravo. Ne mogu da Andrije na glave da ga ubije. Dao sam metak. Dao si metak, čušno si ko saksija sa sebi. Evo. Ubijam lika, brate, scout.
Možeš da izađeš dugo na flash? Bitna runda, brat. Ne znam, a? Hajde, kako ćete. Nek pikuje, samo ne mora da izlazi plavo. Da, da, samo će pikuje. Dva? Može lover. Broj izlače u pistorela. Još jedan dobio. Otišu pit, otišu pit. Top mid, scout. Ide flash. Imate kalaš na long. Evo, uzmi. Evo ti ga tu. A, okej. Daj mi boostu dugo, molim te. Ajde. Izašao mid. Pušao. Vratio lover. Ja sam u T-spawn. Lover, lik. Lover i long je bio u pitu, lik. Ja imam smoke, ili ima dva smoka, možda možemo otprve zaradimo. Short low. Imate tri. I mid. Mid scout i short. I long je. A ne mogu ti pomogne, ma izvuci. Ništa, flasha shorte. Short imamo duže lika. Dva. Flash? Probajte dugo dobijete. Daj da ga raširimo, šta? Onda je neki flash preko. Ajde. Dajte plavu samo. Čisto. Možda u kolima. Čekaj. Imamo dva smoka. Daću ja duži. Daću ja kraći. Ne, bolje da damo. Aj smirite sad, barem 5 sekundi, brat. Vidim da li će pušu o leđe. Ajmo sad. Ima ih dosta ovdje, na sajtu. Sajt? Otišao flash gore, levo. Pao sajt. Ostani u kolima. Još jedan sajt, pao. Pan default, pan default, pan default. Još jedan. Obojice su bili CT. CT! Skače. Kontra čirim, Andrija. Pao. Pazi long da mi je. Zadnji gunner bio duboko CT. Nije bio M4, brec. Na gali jeste. Toli CT. Dobro, desu. Sra. Ali izbit ovo, brate, dejo. Ražbe. Daj, kupit ću Mach-10. Da, uzmi Mach-10. Uzmi lenji kalaš. Daću ja flashove preko. Vas dvojica, možeš samo da gasiš ovu. Da, gasim. Ja smokam vrata, ja palim prozor, vas dvojica puške. Pazi lover. Ne, ja pa sam prvi. Dva ispred. Još jedan. Prozor. Evo sam spustio. Prozor. To ne vrata. Možda izlazi, bro. Ne može. Palim vrata. Len tamo, držim im hod. Ja sam u kvalima. Tunel možda nam bude odmah. Smokam vrata. Lagano, imamo bolje... Dva su ispred, tri. Pustaju se, mislim. Tunel jedan. Užim ja win. Ispod, prozor i tunel. Majstre. Unlucky. Samo da se krije od prozora, ali jebe ih. Pa jebi ga, dve strane me drži. Probao sam da ga pecnu. Jebe ga, rano smo otali bez moga. Jo, damo sam 10. 3, Galil, nikad više. Mogu AWP bez potencijala. Mada. Čete da forsamo? Ja bi je. Imamo sledeću, ako li ništa. Ajde. Uzet ću Deagle, samo 500 ću dobiti. Uzet ću Mach-10 sledeću. Može. 1-9, uzet ću ja Deagle, bez potencijala. Jedan double door bio. Duže sniper, drži liniju, nastavlja da drži. Tika će on, ja mislim, a ja znam šta će se desiti. Levo mid, blizu! Pa ste long? To pišu. Dva mid. Majstre. Na tom. 15 health, spite ostane. Ovo spona, bro. Sedam, imaju dva AWP-a na A, brat. Hoćete da dam bombe duže, brate, neko samo da peca kada ne uđu lover i da odi kontra peca. Hoću ja lover. Gledaj mi samo mid, ali možda prođe. Ne može. Nije prošao do sad, sad može. Dao sam ti van vezu dugo. Unlucky. Moko je velik. Hoćete na fade? Ali flash je možda u pit raširio. Do katala je na B. Sniper peca. Možemo uđemo, ako bude još smoke u fade, odmah pa se molija.
Ja sam prišao dugo. Prošao je smo. Nice. Otišao. Uuu, gre. Znaš što hoće drugi flash? Andrije, umreći, ko care. Drži ga desno. Dar je posljednje. Otišao flash. Ajde, ajde. Ja, ajde, ajde. Zapavio sam iza sajta. I mid bam. Beži, beži, beži. Beži, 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 beži. Katala, ušao je beveći. Jo, ima se. Short, imaš 100% napali short. E, sam ti je na... Pao cete. Pao cete. Prot verovatno, da. Nema. Znam da je mid. Bomba mid. Oba su tu. Daj si, ovaj, pa ću li. Tunel, lever. Nice. Uzao sam sniper, uzao sam sniper. Dobro. Nice, bravo, ljudi. Imam svan za dugo, dajte mi flashe samo. Daću pušku, da gažem. Dodaj mu pušku tamo, Andrija, dodaj mu pušku, dodaj mu pušku. Bravo. Daću ja dva flashe. Aj, daću ja. Daću ja let, dajte prvo da. Kako pušku, kako pušku? Nije beo, brate, nikad lik. Nije. Stalim kola, uči ću u pit. Ne vidim, CT. Možda bude u smoku. Nije. Držim sajt. Sti, možda priđemo na kontakt i da damo smoku, da priđemo. Ajde, možda priđi, ja mogu da izbacim. Ja mogu da izbacim dublji smok. Vi samo spustite bliži. Izbacit ću dublji kad priđe. Daću ja bliži. Čekaj. Znači kad, bukvalno kad tu preleti, spustaš prvi. Spusti, sad. Prođi odmah. Sajt. Short click. U smoku, short. Gandalf. Stani sekund sad. Dobro. Važi. Cete prišao. Još jedan sniper, Gandalf bio. Imaš smoku. Sjeti bliže, ima. Oooo. O, sjeti. Short. I Gandalf može. Ne, mislim da to isto smog. Olako. Pazni u smoku. Duže. Ajde, napademo short. Duže lik. Dobro. Napademo short. Ajde. Polako. Microphone muted. Nemo ga. Uđi u short. Držim. Može CT. Ja duže. Oba. Ne, Andrija. Ima sniper lik. CT sniper. Neće opadno. Microphone muted. Microphone activated. Nice try. Smo dao 57. Nice try. 31 u 1. Tamo da si se sakri u Gandalfu. Možda bacim jedan drop. Dajte flash along, gledaj. Ne. Ajde. Daću ja dva flash. Ja ti ko? Dao sam. Palimo. Mogu da gubim ja, čekaj. Kola i dalje. Izvuko iz kola. Nema je puška. Daj. Mislim da je možda hitovan. Evo ga sad. Za prve. Pa, još jedan. Nije taj. Moguće da je hitovan Nikola. Čekaj. Moš kalaš u pitu. Ne vidim. Vjerojatno je kao lak. Jedan u CT otiš. Dvojica su, tri su A. Daću smoke. Tri su A. Hvala što pitu, ono ništa. Flash sa short. Short lik. Kao, ovo je AWP. Zumirao i dao je smoke. CT lik. Elevator lik. CT. Ja tagom na elevator. I AWP short. Lovio ja. Što tako, brat? Hitova sam Nikolo, brat, scout. 71.
Ajde, ko šta? Samo next. Ajde, probamo sa shorta, a? Daću ja Xbox. Ovi revo na B je loš, brate. Moramo njega, brate, da putrem, ali ne odmah, nego late. Imam jedan flash da širimo. Pali, to koji ih možda pušamo, dolazi loš. User joined your channel. User left your channel. Palili short smida. Dali smo ok isto mid build. Mid leak. Flash, desno, desno, desno strano. Imam flash za mid, imam flash za mid. Daj, može, može, može. Ok, ša. Bom. Blizu mid, desno. Nema metkoje, nema metkoje. Vas. Ja, še jedan CT. Dva short. Ja mislim. Ja bih ga, sorry. Lagano, lagano. Prima si rekao pa ono, rekao da ne umrem u skurac, odmah lik bio desno, onda u ćošku. Za boss. A ne, nego mislim da će Andrija da širio, vrat. Pa širio sam ja. A, mislim sam skrenuo nazad da sam se ublopo deo. Long da trčiš? A javite se long, idemo, da odemo 3 kontakt B. Hajde, daj da odemo plavo, daj mi smoke. Daj, daj. Daj flash. Drži me lover odmah, početno. Dali smoke odmah. Ovo je revi, da je. Ušao kajan, izgleda da igraju 2B. Da, da, ušao kajan. Samo je sniper pikao oduže. A, ovi su zapustali šar. Kružni smoke možda. 2B. Platforma i... Hoćete čučnemo fade možda? Platforma i kola. Prošle smoke. Hoćete kola da vam... Čak, čak, čak. Daću... Brate, nemoj da dajemo ništa, nego dođemo na kontakt. Ajde možda. Pokušavam da ih povijem. Levo, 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 levo! Pa... Ubio sam lika duže. Još jedan je bio. Još jedan duže. Pat, prozor. Lako, lako. Pali ga. Daj mu flash. Ja nisam. Tu sam. Dva su tu. Dva su tu i ovaj je bio duže. Ovdje smog vrata. Plantam. Drži vrata smog. Pusti na tunel. Dobro, ući u kar. Probat ću. Daći mu flash na ih. Igram anti-flash. Anti-flash sam ja. A tunel sniper. Ja, oče, no mislim da si ga čuo. O, bojte su bili vrata. Da. Pro, vrata, vrata širi, vrata širi. Ajde, bas. Nice try. Nema kit. A, defo je u... Nema kit, ne, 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 ne. Bravo, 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 Rema. Bravo, Rema. Čim sam si ga čuo tu, ali nisam teo da pričam ništa. Pa ne, ja nisam. Ja malo pojačaj samo. Ja bi išao mid B, brate, ono, stop mi da damo flash. Nemamo dinara, brate. Može, može, može. Može, ja flash. Imam samo to da dam. Čekaj, nemoj da se bagujete. Čekaj, čekaj, čekaj. Ja sam čuo u tunelu, ono. Trčimo full ili ship? Ajde. Može duži lover. Lover late. I sniper mid. Sniper mid. I dalje lover. Ne možda prođemo. I dalje lover. Pa lover. Sniper mid. Pogledam da vam flash. Daj, daj, daj. Čekaj, ide. Belo, belo. Jaaa. Više šta je bolj. Scout mid bio. Ja mi će da traže, brate, sad sad. Scout ili sniper. Sniper mid. Izvući ću SB, ali vjerojatno će ja dođe AWPM da traži tunel B zajedno sa Spriteom, brate. Pa taj, sam B, love B, love B! Ne, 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 ja mislim da su još dvojica B, iskreno. Ubija sam ovog snajpera. Da, moguće da su dvojica B. Dođeš short onda. Dođeš short. Možeš baš late long, baš late. A imam C, brate. Ne znam koliko je pamet. Imate dva smoka, Excel ima smoke, ti imaš smoke, možda dođeš. Ali da. E? Ne mogu da dođem, Andrija. Delik. A, baš. Evo sam. Mid. Na midu, desno. Znači, jedan je lik ovdje. Jedan B, jedan mid, desno, jedan A. Provamo da gubimo, šta? 20 sekundi, moramo. Mid puša, ljudi. Sve te? Pazi guz. Pazi guz. Ništa, plantam safe. Ajde. Napreduje, ramp. Lov sam.
Još jedan rampa je. Opa. Nice try. Nice try. Microphone muted. Microphone activated. Nije ni low, bret, da ovo. Elegano. Sve u njega, bret. Mogu da pokušam... Kupim ak... Aj, pokušaj da izađeš dugo, šta? Da, to sam mislio. Daj ti mi flashe samo. Aj, da ću ti corner. Daj ću sam sebi. Dobro. Daj ti flashe samo. Tri duže, kaj je sniper i dva duže. Prešao smog. Ajmo se. Nešta imamo bomb. Napravo, bilo bi. Još dvojica. Smoko je B. Možda puša B. Počeo mid. Mid, Andrija pika mid. Dobro. Lebo je. Držim lover. Dvojica. Mid, dva. Dvojica tu. Još jedan. Pao jedan. Jedan tip. I dva duga, znači jedan mid i... Staj. Bravo. Znači kapitu ti je verovatno negdje ili ka tebi. A, blizu je plave. Gleda tebe. Gdje sam? Nice shot, Andrej. Ovo je, brate, bilo onda. Brate, vidio sam dakle poletio smog, samo upalio bez vesu. Dobra, ajde, ovdje te priču. Pa ne, upalio sam cheat, ajde. Daću, ajde, još ćete kontakt B, drži Andrija mid, idite kontakt B, daću bombe mid. Daću bombe dužu. Prošao jedan. Tri! Pao lover. Dobro, aj pa lako smeriti. Dva. Zapali unutra, duže. Pustite, brate, da short, odmah. Duže dvojica, bar, brate, flashali se. Smoku duže, možda puša. Drži. A imam aktere, mala ću bez pušta. Nemam pancir i snajper imam. Mid, lik. Levo mid, a? Da. Da, ne, mislim da je možda čak i levo. Nema ga levo daleko, možda levo mid. CT, lik. Brate, imamo 3 smoka, možda sva pekcija da pođe. Ja sam na shortu, brate. CT i mislim su 2 KB. Imamo 2 smoka sad. Ekser, možda dođeš, možemo radimo shot već. Aaaa, piko, ovo je shot. Naplatao, lik. I otišao B, znači dvojica su KB sad. Dvojica su KB trenutno. Imamo smokove. Imamo jedan i... Imamo, ali ja nemamo, brate, da prokrosujemo. Preskoči, ajde. Može. Sluše, daćemo smok avangar i daćemo za CT. Iskačete u CT, flasha vam rampu. Ajde, dajem ja avangar. Može? Bežiramo u desno. To. Priko je. Deo sam. I CT lik. Ajmo mi. No, čekamo, brate. Znate koliko se nervim što radimo ovo, brate. Iš tripo. Ne vidim, dva CT smo, pa ćemo možda bodo gif. Duže, puno! Med. Katalić čuva dugo. Katalić čuva dugo. Gdje sam plento? Nice try. Ja, Andrija, 42 kila, lag. Mnogo, braćo, sporo igramo, ne znam zašto toliko smo se usporili toliko, brate. Nikola će uvijek da traži ovako stikove snajperom ako mi, brate... Da. Volkujemo i držimo crterla, brate, 45 sekund. Možda half bite idemo. Da možemo kupimo full bombe sljedeću. Možda da pravimo, pošto lik daje vatru uvek na početku runde, dozvamo i na zadnji take vatru. Zadnji take, može. Diskušujemo smoke i dva flashe. Da. Dajem ja flashove. A B daje smoke prvo uvek. Prošim, pikujem B. Ako da vatru, gas. Cijel uzim ja. Ako da vatru, gas. Na posljednji tik. Na posljednji tik, da, gasiš. Pao. Ne. Bridži, Miki. Ajde. Gasi. Ide flash. Hvala. Šta ne vidim, brate, odplašava. Ovo je lik bot jebeni nas ubija. Ne bacaš te flashove, brate. Pa iznad bombi, preko samo.
polja su padile teksture, ali bi bio blind. Ništa vidio nisam, brate. Pa bi ja bio rat. Može, da. Može se ne... Treba je liku NAV da bi uzvojao mislim. Deo sam možda širi duže. Pa, duže jedan. Ide ti flash. Ide još jedan flash preko longa. Sačekaj, možda traže. Short, prilazi short. Ja mid iz CT-a ili iz kada. Imamo AWP možda. Imamo. Na kuću mu pitu raši. Dao sam corner. Dolazim. Dopravno da ga ubijem. Ja bi sad kontakt B otišao da znate odmah. Dobro, zapalit ću kola i dolazim. Ajde, pusti me, brad, pusti me. Pa tu li iza boksa, brad? Skoči, ajde, skoči na mene. Da li flash duže? Ajde. Dao ću flash dugo, ajde... Da, dođite odmah B, Daj mi ja smoke i daj flash Miki u levo. Ajde, daj ću teksturu samo u ogrd. Prići. Je može? Može. Ide smoke, sačekaj malo. Dobra, ajde. Evo. Pali mi se, lagano. Pada sam prozor. Uđe snajpi. Postavi se. Uzmi to, ne, uzmi. Idem ispod prozor. Flash, nije dikno. Čovječ. Za posljednju vrat. Ispred mida. Ispred B. Čovječ je vrat. A nemamo ni mi para, brat. Dobro, sve čuvamo. Imamo i te spawn, brate, imamo i... Ne beži to. Mislim, ko ima 100 HP-a može i u kolima da čuva. Da. Ne mi domoći. Evo ti kalaš, šeps. Mogu ja da bacim. Imamo svi. Da će da trčim dugo, brat. Ajde, mogu da ti dam corner i da zašto. Daću ja sam sebi corner, treba mi više flasha dugo. Kroz vatru, Andrej. Ništa, ne idem. Ne mogu dva flasha da idem dugo nikad. Možemo da ritek od longa ovdje. Da uzimaju dugo s jednom vatrom. Pa obe. Dobro, polako. Ne vidim, Miki. Brazar. Mogu flash prešao, treba ti šao. Ajmo tamo, brate, do njih. Ne, puši. Ne vidim. Čekaj, smokam ja. Ej, pogodio me, ne mogu da uđem. Aj, vrati se. A ne može, vrati me. Sajt ušao. I dva ispred, ajmo, vratimo. A, laki, vrati. Ne. Tako se ovo desi. Bila free roll. Dva su bila mid. I na B side. Dva mid i B side. Mid leg desno. Kućem ja duže, vrati. Jedan ti izvuka veća. Jedan je CT. Mogu ti flashujem liniju. Ne, ovo ti ću ovdje liniju pa što budi. Čekaj, polako ću, pikujem ja. AWP je nas. Tu je, blizu. Ne vidim ga da pikuje. CT lik. Dva mid, CT, B čisto. Brate, ništa zakompliko, ali dam mu samo 25. On ima sa leđa, brate, info 2 lika mid, jedan bio na B site, on ima ceo site. Mogli smo dođemo posle odakle ste hteli, brate. Mi smo krenuli na B, brate, ali kad sam vidio da ima ceo A site... Ne, ušli smo mi B, oni su svi pokrili. Vratili bi mi nazad. Andrija, možda mi pokrivaš i strčit ću mi. Mogu. Ja idem i ja. Možda dugo da probate, vazda. 2 mid, dali smo. Dao sam smog izvora. Levo, mid, top, mid. Mogu ti dam flash short. Otišao iza site. Short sniper. Sniper na B pika, mislim. Short sniper, vrati u CT, upao. Ište duže, a? Jedan duže. Mid, može u lover. Držim ti liniju duže, Pao. Pao sam preko, da. Desno ja. Izvuci, pusti ga, čisto je short. Iza smoke, ja mislim.
Možda nije onda čisto, ne znam. Ne znam gdje si ubio prvog lika. B. Da, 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 čisto je čisto. Pa se smoke, pa se smoke, možda je iza smoke. Možda je CT sam. Nek je bio desno mi. Ne, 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 samo. Sve duže. CT, brat. Brate, što? CT lik, dobro. Da se uvratim. Vrede, nema nikoga side, brate, stali ste, ono. Microphone activated. Pick on long, daj mi flash. Da ću ja flash. Karlik. Flash on mid. Izlači iz belik. Izvuku mid. Jan je blizu long, brad. Ajmo odmah kontakt B. Mid B vrat. Drži ga ti mid B snajperom, mi možemo uđemo na jednog lika B vrat. Desna strana mid B. Nema pikaš B, nema pikaš B. Aj, ako možeš daj samo smoke za split i to ja ću pokušati na pikom short. Dali smoke. Loš smoke, loš smoke. Pređe to, pređe to. Plata, plata, levo. Bravo, smoke. Pao CT. Ovo, zabas. Side čist, snajpersku čist, možda kola. Pazini u ovom smoku. Devate u prozor. Mokam B. Microphone muted. Prvo je nakatalo. Hvala ima, hvala ima sniper. I holda vas, holda vas. Držim ga na long. Long ti je vjerojatno drugi lik, ili ja site. Hvala mi dalje lik. Ide ka dugom. Kola, kola ide duže. Da, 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 držim ga. Oba tu. Ubacim sniper. Bacim. Dao sam kalaš, imaš kalaš. Dobro. Da Xbox. Probaj bi ako ga izbušim, ako ga izbušim, brate, na midu. Smokali. Raskočio jedan. Lik smokuo platu be, ja ne bih. A, prišao short, brate. Možeš bolje. Pomažem, držim ti suicide. Fuck, ovdje si short. Pazi duže push. Smoke li kreće, da li vati u mid? Plata lik. Dobro. Flash on short ovdje. Uff, ti si ovdje. Prilazim kreće. Mid hitovan, da. Smoking! Možda će pushovati zajedno dugo ovi. Ajmo onda short, ajmo što brže short. Mid sniper. Lik je bio na B plato i levo na mid hitan i CT, jel? Ili... Dajte ovo je one way, daću ja prvi. Ne, može. Ne, daj... Dali clash short, Belsic. Paling boost. Elevate. Čekaj, daću... Prišu lik, otišao flash. Brate... Ajde sad dobijemo, brate. Mnogo se... Mnogo nešto... Nije sporo nego... Imam flash, brate. Ne znam što ste krenuli bez flasha da pikuje. Što sam rekao, imam flash i smoke. Zato što ne da bacimo brže smoke u isto vreme ili nešto i odmah... Zato što sam rekao da baciš one way, brate. A ja ću da bacim taj. Dao sam ovaj, brate. Pa dao sam one way, ovo je one way. Ok. Ajde, one way. Nego šta je... Ne znam šta je... Tikam, možeš smo vidjeti. Dobro. Smokajte mi. Nebitno. Ja ću da uzmem odmah liniju. Beži dobro. Dođi, prisam. Prisam. Može boost. Mi best mod. Uzmi ga sad, uzmi ga. A, bomba.
Izlačim. Mogu short, mogu short. Mogu mid bedat uđu, pazi. Ja sam auto kurč, Andrej. Sam je bio. Da, znam, jebik. Imam flash za mid, nema. Još nisam vidio long na liniji. Ok, smajte. Može se smog. Tu je mid. Može se smog, brat. Pip ništa. Pušu mid velik. Novi smog mid. Vraća. Vraća. Pratim na long, aj. 3 Short. Ti ste duži. Short, Short, Shirley. Pa long, pa long. Bra. Side, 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 imam flash. Ne, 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 pomoći. 3 na 1, 3 na 1. Ništa, ništa, beži, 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 izvuci. Paskoči, cite, širi vas, širi vas, širi vas. Bravo. Drugi sniper, ne hoći. Nemo ja. Uzmi, dobro. Da imam za vrena. Dropi sam, dropi sam. Ajde uzimamo normalno. Duže. Da ne idem ja sa sniperom. Dajem smoke mid i dajem 2 flash. Ajde, ajde, smoke. Pa ne možeš sad uzmemo dugo nikako, brat. Ubit će te AWP ako ima dobar spawn. Ide flash, ide flash. Sačekaj flash pa ga zapali. Ide drugi flash. Bravo. Bravo, Miki. Može mid izađe. Dajem smoke. Evo sam. Možda pika mid, možda pika cita. Dobro, dobro. Aj, smokim je ovdje kad budem opali. Ajde, držim. Pazi, možda te drži CTA. Short, 2. Dao sam flash. Zapalio sam. Imam flash, imam ja flash. Možda skoči CTA. CTA pao. I dva short šire. Odišao sam flash u prozor. Iza van veja pikuje AWP. Dobro, dobro. Ubio me. Štiri, širi lik. 4 na 2 ljudi, 4 na 2, chill. Pan, pan. Kako je Miki bre, doktore? Te pali se bre, Andrija. Ajde. Nemaju pare, ljudi. Nemaju dinara, da, pazite mid B nešto. I idite možda 2B, 1 mid, 2... Može, može. Nisam spotan mid. Idemo short. Idi short, idi short. Nema suicide, nema suicide. Ja sniper ima? Da, da. Flash dugo. Flash B. Desno, desno lik na B, traži ovo, desno. Scout, scout, ljudi, scout. Flash tu. Flash li duže? Držim desno. Nade, short. Da li su... Jel imaš nade za desno? Imam. Ajde, čekaj, čekaj. Ode. Dva mid. Nema izvuk. Imam flash za mid, ajde. Short prišao, skroz, pazi. I duži ima pit. Pazi mid. Imam flash za long, rema. Čekaj, čekaj, čekaj. Short sniper, short sniper. Scout. Aj baci. Ode. Riša blizu, skroz mu za zidi i pit. Skroz na zidi i pit. Bomba pala CT, bomba CT pala ljudi. Ubit će to rampu. Dva dugo. Dobro. Puti mene da pikujem. Bomba vam je CT. Bomba vam je CT. Oba long, oba long. Jan je low. Jan je low. Niko je low. Drži desno što. Može uzme sniper site, može uzme sniper site. Skočio. Skočio, evo. Posljednju low, posljednju low. Na sred. Low je. Pika će ja na tvoje, brate, možda. Može sam cheat samo na 3-4 sat. Ajde, 3-4 sat. Hvala. Bravo. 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 We'll be right back.